Dva misteriozna samoubistva na Đurđevića Tari, prema do sada poznatim informacijama, nemaju veze sa nekom sektom, niti izazovom sa društvene mreže TikTok koju su obe osobe koristile. To je saopštila crnogorska policija. Da podsjetimo, prvo samoubistvo dogodilo se 27. jula, kada je sa mosta na Tari u smrt skočila 20-godišnja popularna TikTokerka MG. A drugo, pre nekoliko dana, nakon što je na TikToku to i najavio, na isti način i na istom mestu sebi je život oduzeo VK, 13-godišnji dečak iz okoline Pljevalja. Kakva sve opasnost vreba sa društvenih mreža? Zašto su mladi toliko opčinjeni influencerima, tiktokerima, youtuberima? Iza čega se sve ipak kriju sekte? To su samo neka od pitanja za Dimitrija Pastuovića, sektologa. On je moj gost. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što ste došli. Uvek. Kako je vama izgledao ovo što se desilo na osnovu svega onoga što ste mogli da pročitate iz medija? Pa ja mislim definitivno da to nema veze sa nekom sektom. Možda je ova prva mala, znači, inicirana nekim pogrešnim podacima koje je čula. Možda je podnesena nekim učenjima i sve, ali ovaj mali definitivno ne. Ali se bojim da bi to moglo da postane, kako bi to rekao, hodočašće za ostale koji bi mogli da zloupotrebe to i da bi to moglo da se nastavi. Nadajmo se da nisam u pravu, jer do toga neće doći. A kako sa takvom sigurnošću, znam da se time bavite, ne dovodim to u pitanje, nego prosto imali smo i na društvenim, na portalima smo mogli da pročitamo da stoji identična poruka Safe Place na njihovim Instagram profilima. 6 srca dugine boje, isti broj pratilaca 538. To je ono zbog čega se negde i pominjalo u medijima da je možda reč o sekti. Na kraju je i crnogorska policija prvo to eliminisala kao mogućnost. Znam, kontaktiran sam iz Crne Gore od dosta njih, ali vam kažem, to je moglo sve da se fingira. Znači, ona je mogla da ima to, on je mogao da prekopira sve to i da uradi... A šta je ono što vama govori zasigurno, na osnovu vašeg iskustva, da je reč o sekti? Ne, meni... Jer ovo na prvi pogled nama koji se time ne bavimo, odmah nam ukazuje na nešto što je sumnjivo. Sumnjivo jeste. Meni ne govori da je reč o sekti. Mali je možda to iskopirao, može biti, ko sam ja da sudim o tome, neka vrsta platonske ljubavi ili bilo šta što se desilo kod njega, stvarno ne znam. Ali bojim se da može, da to može da povuče mnogo toga još. Da slede mnogi, tako je. Nadajmo se da toga neće doći, ali više puta se dešavalo da iz sličnih događaja se izrađuju mnogo, mnogo ružnih događaja koji prate takve događaje. Tako da sve to može da bude inicijalna kapisla za naivnu decu koja... Kao što kažete malo pre u najavi, prate te tiktokere, prate te influencere, ima mnogo njih zlonamernih. Čak bih rekao da možemo reći da su pola njih zlonamernih, da kroz to proturaju neke čudne ideje, neke subliminarne poruke i slične stvari. Treba biti vrlo oprezan, jer u današnje vreme sekta je mutirala i kao i virus promenila oblik, to je mutirani virus. I više nema potrebe za grupacijama, za hodanjem po ulicama, za uvlačenjem ljudi fizički. Dovoljno je ući na internet i tu ući mnoštvo naivne dece koja i onako ne znaju šta će sobom pogledati. Igrališta su prazna, parkovi su prazni. Vidjet ćete za stolom gde sede recimo petoro, šestoro mladi. Svako drži, svako gleda u svoj telefon. Tako da je to vrlo lako uraditi. Čak što je najgore, mnogo ljudi postoje koji se na prvi pogled predstavljaju kao hrišćani, kao ljudi koji prate crkvu i slične stvari, onda će kroz to početi da vam proturaju numerologiju, da vam proturaju kabalu i slične stvari. Tu sa tim, čim ja čujem te brojeve, znači broj taj i taj, meni to odmah smrdi na numerologiju. Numerologija je vrlo opasna stvar. U zadnje vreme mnogi numerolozi su počeli, mada to nema veze neke jedno sa drugim, osim po nekim stablima, da ne ulazimo sad u detalje i slično, počeli su da prave simbiozu kabale i numerologije. Nema veze jedno s drugim, ali kažem vam, to je virus koji mutira i sve je moguće.
A kažite mi, sad rekli ste da su društvene mreže pogodno tle, da je sada sekta zapravo prešla na novi nivo, mutirala i tako dalje. Šta to konkretno znači? Koji su ti pokazatelji koji ukazuju, nevezano za ovaj slučaj, za ovo ste odmah rekli da vama to na osnovu iskustva ne izgleda kao sekta. Ali šta je ono što ukazuje da je definitivno reč, da može da bude reč o sekti kada govorimo o nekim drugim pojavama, primjerima i tako dalje, na tim društvenim mrežama. Pa sve. Kada roditelji da se zabrinu? Evo, tome jeste problem što roditelji nemaju i ne mogu da imaju kontrolu gde njihova deca ulaze, u kakve sajtove, kakav sadržaj gledaju, jer su i nemogućnosti prvo zbog posla, drugo, ne može ona ceo dan, ona ili on da ceo dan prati šta njihovo dete radi na internetu. A na internet je, ja vam mogu reći, neutralna stvar. Možemo ga koristiti, isto kao i nož, za dobre stvari možemo nožem raditi, kuvati ručak, raditi bilo šta korisno, možemo praviti masakre, ali tako? Da. Isto vam je s internetom, neutralna stvar. I deca mogu ulaziti, deca koje su nesvesna, u razne vrlo opasne stvari, ali ih ne možemo kontrolisati. Što je najgore, u današnje vreme mi ne možemo deci oduzeti mobilni telefon, jer ćemo im time ubiti socijalni život. I samim tim će biti odbačeni od društva i na drugi način će ući u našu drugu. Znači, moramo biti, to mi je kao precizna mehanika kad se radi, recimo, šta znam, časovničar kada radi sa onim starim satovima, pa mora pipavo svaku žičicu, što morate vrlo obazrivo raditi sa njim. I kako, šta možemo da kažemo roditeljima? Koji su to, imate li primere konkretne šta u poslednje vreme, sa čime ste se vi suočavali kada govorimo o vašem poslu? Pa ja bih rekao da su sekte, ako me to pitate, da su ustupili mesto, mislim da se ne razumemo odmah, sve sekte su oruđe ili oružje New Age-a, sekte nastupaju odvojeno, ali deluju zajedno. Sve ide iz iste kuhinje, iz kuhinje i u New Age-a. I uglavnom su ustupili su mesta manipulatorima, pojedincima. Pojedinci koji se javljaju kao guruji, kao duhovne vođe, kao učitelji, kao neki, pogledajte, imam ova traženja portala, mislim, ja dajem glupave primere, pa će vas voditi, pa će vas naučiti ovo, pa će vas... Oni ne mogu da vas nauče ništa. I šta je krajnji cilj? Sve. Krajnji cilj je sve. Znači, krajnji cilj gurua, učitelja, vođe, sekte ili bilo čega, da se kompletna ličnost sledbenika, to je žrtve, to nikad nije sledbenik, to je uvek žrtva, svodi isključivo na njegov interes. Cilj je kompletna njegova imovina, na kraju i njegova duša. A nekada i život? To i kaže. Duša, život, sve. Jer ukoliko njemu ne treba, njegov život, ako su u pitanju satanističke ili sinkretističke sekte, može da posluži kao primer drugima. Znači, nemoj se sa mnom šaliti jer ćeš proći ovako. Ili na drugi način, daj žrtvu njemu, onome dole, da bi mu dokazao, imat ćeš večni život kod njega. Treća, kazniće, na primjer, nekoga što nije, njegove roditelje, njegove prijatelje. Znači, milion primjera, mi sekte možemo razvrstavati, ali to nam treba puno vremena. Trebalo bi meseci da vam objasnim koja je razlika od sekte do sekte. Uglavnom, njima je cilj samo jedno, a to je sve. A koliki je taj vremenski period od kada neko se potpuno preda i poveruje tom nekom guru, vođi sekte? Koji je to? Da li ljudi vrlo brzo upadaju u to vrzino kolo? Apsolutno, pa pogledajte, ljudi kad su u nekoj nevolji, ali pazite, mi ne možemo... Ko su ti ljudi koji su podložni tome? Svako ko ima... Znači, ajde ovako. Svaka sekta ima svoju ciljnu grupu. Ali, kažem, u današnje vreme se ljudi više traže pojedince. Mi smo dostigli vrhunac tehnologije, a smo ušli u sunovrat sa duhovnošću. Duhovnost nemamo i tražimo je nekim drugim načina. I pojavljuju se razni ljudi koji sebe predstavljaju sada, evo da lupam, astralnim letačima, vidovnjacima, magovima, sve je to sektno delovanje. Znači, tu nema priče. I sad, doći će čovek koji ima neku nevolju. Naprimjer, doći će kod nekoga i sad, na primjer, ja sam to više puta video, u pravoslavnoj crkvi na liturgiji,
prilazi žena, deluje normalno, lepo obučena, normalno skrušeno, sa maramom, normalno kako se odlazi u crkvu, gde će vidi da ti objasnim, imam ja, na primer, tu i tu ženu, sad lupam u zucu, koja će rešiti tvoje probleme. To je sektno delovanje takođe. Gde će joj ovo uzeti sve do dinara, uneće joj mnogo problema, ali tu ima i mnogo čudnih stvari koje nisu, ako gledamo iz prizme društveno prihvatljivog, i ako gledamo recimo kao ljudi 21. veka, naš analitički um će jako teško shvatiti nešto što oni mogu da urade. Možda je to placebo efekat, po meni jeste placebo, ali mnogim ljudima se čudne stvari dešavaju. Da li oni to namerno izazivaju nekim svojim delovanjem, da li je to nešto u ljudskom mozgu što mi ne možemo da dokučimo, ali ti ljudi njima počinju slepo da veruju poslije nekog vremena. Ti ljudi im, na primjer, daju neke vode koje će da piju. Ti ljudi ih šalju u manastire. I sad, na primjer, ja pričam sa sveštenicima s kojima radim, sarađujem, i kaže, ja tačno znam, na primjer, da je nju poslala Vračara. Kaže, čitaj mi tri puta tu i tu molitvu. Znači, Vračara šalje ljudima, i sad ja kažem tim ljudima koji su bili kod njih, znači, ja vam kažem, ne postoji razlika između sekti, vidovnjaka, Vračara, ovih nadri lekara, nikakva, to je sve isto. Zato što mi zamišljamo, kada kažemo sekta, zamišljamo grupu ljudi sa jednim vođom koji organizuju razne rituale. A zar ovo nije isto? Znači, vođe je taj kod koga oni vode. Ovi su njihovi PR-ovi. Znači, ona ide okolo i skuplja im ljude, ima procenat od toga. Ona ih dovodi, oni radi rituala. Da vidite vi kakve sam sve ja rituale video i čuo, ne bi mi verovali. Na neke sam lično ulazio. Šta ste videli? Dajte neke prihvatne. Šta nisam? Pa mi smo ulazili, recimo, to se zna, bilo je i snimak, kad sam puštao na televizijama, ulazili smo na groblja, recimo, pred 10-15 godina, kad su bili inicijacije u satanističke sekte, Crne ruže, Satanine, Vojvode, Crni prišt i tako. Mi smo ih hvatali. Ja sam dovodio ljude u emisiju koji su bili žrtve, koji su pričali toga. Onda imam, recimo, snimaka rituala kad se, na primjer, kuva ključala voda, unutra se stavi slika i oni kao traže slika, tu su demoni. A na sve to se pre toga čita Oče naš. Pazite koja je to blasfemija. Ti prizivaš neke sile, ti u stvari, znate šta je to? Oni žele da pomoću nekog misterioznog postupka, sa nekim misterioznim predmetom, izazovu delovanja nekih misterioznih sila, ne bili delovali na neku drugu osobu. Šta je to, molim vas? A šta vam kažu ljudi koji učestvuju u tome? Verujte mi da u početku oni veruju. Jako teško ćete ih ubediti da to nije tako. On osjeća placebo. Ja znam ljude koji osjećaju placebo efekat na svetu. Naprimjer, ja pijem vodu od Milice, dajem primjer, i to mi pomaže. Imate vidovnjaka u centru Beograda koji sebe predstavlja, sad me slušajte, kao astralni letač, predstavlja sebe neuropsihijatrom na aerodromu koji astralno juri kriminalce. Niti je neuropsihijatar, niti radi na aerodromu. Ali ljudi, i to visoki intelektualci, dolaze kod njega. Dolaze kod njega i ostavljaju mu silne pare na ikone. A on ovako digne ruku, broji i piše neke krugove. I ljudi, to je neverovatno. I mnogi ljudi mu veruju, spremni su da poginu na njega. On najobičniji šarlatan, prevarant i lažov. Ili slušaju ga slepo što god im kaže. Apsolutno, što god im kaže, slušaj, priča kako su ljudi reptili i kome on vezuje repove. Ali da vidite tog naivnog sveta, među tim naivnim svetom, verujte im, ima doktora nauka. Da, ne možete da izdvojite profil. Kažete, e, to je profil osobe koja je podložna tome. Ne postoji profil. Znači, govorim vam, kod njega dolaze doktori nauka, njihove supruge. Dolaze advokati, dolaze lekari također. Dakle, nije bitno pol, uzrast, obrazovanje i tako dalje, već je svima njima zajedničko to da su u nekom problemu, je li tako? Uvek, ili su umislili problem. Ja sam imao slučaj gde problem nije postojao, nego je problem, recimo, udaljenost supružnika. Udaljenost supružnika međusobna, jer ovo, pa se tu nakarikalo mnogo toga, pa se tu izmislilo kako je, recimo, dete otišlo u saentologiju, dete nema veze sa saentolozima i slične stvari. Evo, imamo slučaj sada kada se ide... Ali to su ljudi... Mahom su skloni, aj ne govorimo sad o ovim klincima koji su čak i skloni narkoticima i koriste razne vrste narkotika, pa odlaze kod njih, pa im slepo veruju, pa im ovi prave neke vudu lutkice. Sve sam ja to video, evo ovo što vam pričam,
pod utiskom sam, jer zadnjih mesec dana to gledam. Jer mi se najviše obraćaju ljudi koji se obraćaju takvim ljudima. Koji se obraćaju takvim ljudima i koji debele pare zgrću nad njima. A šta vam traži? Šta je vaš posao? Kod mene dođu njihovi prijatelji, njihovi roditelji, njihove braća, sestre i kažu sad, na primer, kažu, ona je poludala. Ona je poludala i ona odlazi, kaže, kod njih. Ona daje silne pare. Imao sam slučajeva da muž daje ženi za infostan pare, a žena nosi vidoj u tom astralnom letaču, psihijatru sa jedan, nosi mu pare. I muž odjednom stiže mu tužba za 200.000... Da nije platio. Da nije platio. I on shvata gde je novac. I šta je vaš... Šta vi radite onda u toj situaciji? Ja pokušavam da ih ubedim. Ja pokušavam... Sa, naravno, timom naših psihoterapeuta, psihologa, sveštenike, mi imamo svega u timu. Ja sam inače predsednik Udruženja za stabilizaciju omladine ZID. Mi pokušavamo da objasnimo narodu da je to čisto praznoverje. U ovom slučaju čist šarlatanizam i prevara. Znači, cilj je sticanje protiv pravne imovinske vrednosti nad naivnim, izvinite, nizazu i glupim ljudima. Kako uspete to da uradite? Jer to sad što ste izgovorili, to će im reći komšija koji shvata se, reći će mi, na primjer, pa ti nisi normalan, šta da ideš, tamo veruješ. Znate šta biva? Otkači će komšiju. Što vama, vas ne otkače? Zato što me gledaju, znači gledaju me na medijima i za mene možda i neka dela govore, jer mnogi ti koji su bili žrtve tih sekti su sada članovi mog udruženja i, kako bi to rekao, stručni saradnici, jer, na primjer, ko bolje može da izleči narkomana, ajde da se ne lažemo, od bivšeg narkomana. Jer on zna tačno kad je kriza, gde je pogrešio, kuda, tako su ti ljudi ko mene. Međutim, postoje neizlečivi ljudi, postoje ljudi koji to svesni su da uvlače ljude namerno u problem i to rade za novac ili za neke druge interese. Znači, mnogo je poriva i mnogo je to kompleksna priča da bi mogla da stane u nekoliko minuta, znate. A kažite mi, koje su kod nas sada, evo u proteklih 5 godina, najrasprostranjenije sekte, najopasnije, gde imate najviše posla? Ja sam vam rekao da u zadnje vreme uglavnom imam posla sa pojedincima koje su preuzeli, jer verovatno i te njihove vođe u novom svetskom poretku u New Age-u shvataju da je došlo do promene i da su pojedinci mnogo jači. Recimo, sad su najjači su vam ti guruji koji vas uče kako će da mislite, kako će da razmišljate. Recimo, neke škole učenja, neke škole razmišljanja i slične stvari. Što tiče klasičnih sekti, još uvijek ostaju, znači, oni standardni, klasični, kao što su, recimo, pseudohrišćanski Jehovini svedoci, pentakostalci. Sad imamo ovo novo hrišćansko doba što stavlja ono, u principu, kao u maratoncima, vaše je samo da umrete. Znači, mi ćemo obezbediti to, imamo ljude koji dolaze ovamo, pa vode ljude na kosma i vode ljude na rtanj gde će tražiti portale. Treba poručiti, gospodo, braćo, sestre, portal vam je ovde. Samo taj portal koji možda vas poveže sa Bogom ili sa mozgom. U najboljem slučaju da vi shvatite gde idete, šta radite. Jer oni to ne rade zato što vas vole i žele da vas pomognu. Oni to rade ne bi li punili svoje džepove da izvinete krevete, kao što zna mnoge primjer. Eto, to se radi zbog toga i ništa. Mislite, ove piramide, naravno da to nema veze? Ja mislim da to ne postoji. Ja volim Rtanj, bio sam više puta i to je divna planina, ali ja ne verujem nešto u te priče. I sve i da poverujem, ne bi poverovao da je neko od bilo tih ljudi šarlatana koje ja gledam, znači bukvalno ih nazivam javno šarlatanima jer jesu šarlatani, da je bilo kod njih bilo kakvu sposobnost ima da to prepozna. Ja slušam priče, video sam ovo, znam tajnu ovo, ne znaš gde ti ništa, ne znaš gde si šupalj. Ti znaš samo da varaš taj narod, imponuje ti ta pažnja i taj publicitet koji si stekao u zadnje vreme. Vi ste možda i previše oprezni zato što ste se svega nagledali i onda... Ali verujte mi, nikad nisam. Bio sam svuda, verujte mi. Po celom svetu sam išao poslom. Bio sam i na čuvenim Haitima, bio sam svuda gde se rade takve stvari. Ne kažem da nisam video ništa čudno. Jesam. Ovde kod nas, gomila šarlatana i prevaranata. Gomila šarlatana i prevaranata koji koriste situaciju, koji koriste ovaj narod, koji na ivici egzistira. Pa čekajte, ako idemo na meditaciju ili na jogu, ništa, evo, iskreno vam kažem... Pa nije sad sve sekta. Tu svi idu, svi sportisti idu, meditiraju, idu na jogu. Ako mogu da vam kažem, ja lično mislim da joga kao gimnastika, kao istezanje,
kao ovo. Pa na to i mislim, da. Ok, ali kada kroz tu jogu uđu razne mantre, uđu razne, znate vi šta je mantra? To je zaluđivanje. Vi ćete hiljadu puta izgovoriti jedno te isto. Pa ali brojne poznate ličnosti to rade, sportisti to njima pomažu da imaju uspjehe. Da li to, znam, mislite na Novaka Đokovića, ali on nije u sekti nikakvoj. Nije samo on, imate svetske zvezde, imate i kod nas i glumce. Većina jeste, pa pola Hollywooda je u Scientologiji, druga polovina je u Kabali. Znači, ako ćemo se ugledati... I Madonna je u Kabali. Pa je li to nešto pozitivno? Pa ne znam, Madonna i tako. Pa po meni nije. Znate vi šta je Kabala? To je judejski odeljak magije i misticizma. Znači, Kabala je Kabala. I sad neki ovde numerolozi pokušavaju da se igraju Kabale. Oni ne znaju ništa o Kabale. Ja znam mnogo više o Kabali nego oni. Ja sam gledao ljude i u SAD-u kako se bave s tim i šta rade. Ovi ovde lupetaju. Mislite da je u stvari ta nekompetentnost i šarlatizam, kao što kažete, problem veći nego sama joga, sama... Ne. Kod nas jeste, ali joga kao joga, joga na jeziku sanskrit znači jaram. Jaram služi da se upregne goveče ili konj da vuče. Znači, vidjet ćete kod ljudi koji se bave jogom dugi niz godina, ali naravno tu se uključuju mantre, čakre i slične stvari, da ne izgovaram šta sve, mislim, pustite me te terminologije, ne volim da izgovaram. Gde čovekov mozak, kada upražnjava jogu, poče da luči hormone sreće, ljubavi, zadovoljstva, endorfin, morfin, dopamin. Pa isto kad trčiš i posle treninga. Jeste, ali nismo navučeni fizički na to. Ja sam gledao ljude kojima se oblik lica menja. Da ste mi rekli pa da ponesem, da vidite slike pre ulaska recimo neku pseudo-hindu sektu i posle ulaska, gde ćete vidjeti kako dobija moon face, kako mu se širi gore lice jagodice, ove dole skuplja. Kako žene u 33 godine gube ciklus kao u logorima. Ja sam sve to gledao ljudi s kojima sam radio. A kažite mi, a Reiki, sad mi je to palo na pamet. Ništa gore od Reiki. A Reiki je priznata kao zvanično strane ministarstva. Pa pri, može bude priznat koliko hoće. Ja imam pravo na svoje mišljenje. Ja nikad ulagivački neću pričam. Ja ću pričam ono što mislim. Ne, pa dobro, mi smo zvali da vi kažete... Reiki je gomila glupost i zlo. Znači, apsolutno pod punom odgovornošću tvrdim. Znam mnogo ljudi koji su kod mene dolazili posle Reikija. To je ludilo. Feng Shui, još isto. Znači, to je glupost. Astrologija? Pa da vam kažem nešto, sa astrologijom nisam video mnogo, nemojte me shvatiti pogrešno da ja verujem u astrologiju, ali nisam video ljude, osim Vortex i slične stvari, da su poludali od astrologije. A od Feng Shui-a jesam, ljudi koji totalno, znači, šifra, bukvalno šifra, paranoidna šizofrenija, koliko god da je smešno, to je istina, ja sam ih gledao svojim očima. Jer Feng Shui uopšte nije to čime se predstavlja. Feng Shui je modifikovana veština na Tibetu koja nema veze sa izvornom kineskom tradicionalnom tehnikom, nikakve veze nema. To je demonologija da su unesene mandale, da su uneseni astrali, idolopoklonstvo, kućna božanstva i slične stvari. Znači, nikakve veze nema. To što vi sad pričate ispada, mi smo svi deo sekte. Ne. Gotovo. Ne. Svi idemo na jogu, meditiramo, volimo horoskop. Pročitam i ja horoskop, mislim, ja nisam fanatik, nisam ovo, znači, nikakav problem. Ali ja vam govorim o ekstremnim slučajevima koje sam ja gledao. Ja sam došao to da mi pričam. Naravno da nije opasno ni pročitati horoskop. Naravno da nije opasno ako ćemo da uradimo jogu, neke vežbe, vežbe disanja. Ne, nikakav problem. Sve to možemo da uradimo. Ali ako krenemo pa počnemo da imamo svoju mantru koju ćemo ponavljati, ako vidimo da postajemo zavisni od svog gurua koji nas uvodi u tajne joge, pa nas uvodi sve dublje, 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 dublje i dublje. Ali reći će vam neko, pa evo i kada odeš u crkvu pa ponavljaš molitvu, moliš se kod kuće i to je isto ponavljanje. U tome jeste problem. Šta vi kažete? U tome jeste problem. To je isto mantra. U tome jeste, nije. U tome jeste problem što je stav... Što ima puno sličnosti između religije i magije i okultizma, a ljudi to ne razumeju. Jedno i drugo veruju u vezu čulnog i vančulnog, jedno i drugo odudaraju od materialističke filozofije. Ali kad ideš u crkvu, znači tvoj stav je oče naš, neka bude volja tvoja. A kada kreneš po ovim stvarima, tvoj stav je neka bude volja moja. Ti se priklanjaš nekim drugim stvarima. Ti želiš time što radiš da izmeniš
Nemojte me pogrešno shvatiti. Ali to je stvar vere, u što ti veruješ. Pa jeste. Ne veruju svi u Boga. Jeste, jeste, ali ajmo da vidimo učinak. Koliko ljudi je završilo u Lazi Lazareviću iz crkve, a koliko ljudi odavde završilo. Koliko ljudi je došlo meni da se žali za to, ili bilo kome, Majoru Lukoviću, Slađanu Mijaljeviću, bilo kome koji se stvarno razume u te sekte. A da li je istina da se... I da se mnoge sekte predstavljaju kao nevladine organizacije kako bi izbjegle mogućnost da budu zabranjene. Apsolutno, i kao šahovski klubovi, i kao klubovi sa lupom Pikado. I šahovski klubovi. Pa lupio sam, mislim, znači mi nas pet ćemo sada da se registrujemo kao klub ljubitelja ove crvene fotelje. I kroz to ćemo, ja vam pričam da se kroz crkvu ljudi koji se predstavljaju kao hrišćani, a posle vas vode kod vidovite Milice Uzuce, dajem vam primer. A vi mislite kako su oni hrišćani. A Milica vas klepne po ušima da ne znate gde ste posle toga. A kažite mi, kako se u svetu bore sa sektama? Pa da vam kažem, mi nemamo adekvatan zakon koji bi sankcionisao rad sekte. A šta oni imaju? U Francuskoj imate drakonske kazne. Recimo, ukoliko trudnu ženu vrbujete, slagaću vas jedan tačno 20 godina. Ukoliko osobu umetenu u razvoju, maksimalna kazna, znači 40. Ukoliko maloletno dete... Užasne su kazne za sektašnje u Francuskoj. Što tiče Nemačke, 40.000 ljudi se izborilo sa saentolozima. 40.000 ljudi je bilo u timu gde im je zabranjen rad doživotno. Znači, drugo je Amerika. Amerika, svaka ulica ima svoju sektu, svoju bogomolju, to je sve nešto drugo. Ali evropski zakoni... A kakav je zakon kod nas? Pa mi nemamo adekvatan zakon koji bi sankcionisao rad sekti. Ajde standardizujemo to. Ajde da vidimo šta ko zna. Jer svaka sekta ti ljudi, da vam kažem nešto. Vi biste da se vi pitate, pola bi bilo sekti. Ne bi, verujte mi, stvarno nisam toliko, nego mi se smučilo ovo često pričam i hoću da ukažem narodu samo na problem. Recimo, meni ne smetaju sekte da uzmi ti totem, stavi ga u svoje dvorište, igre oko njega i zove Manitua. Nema ništa protiv. Ali kad kreneš da odvlačiš decu i da uzimaš novac, sredstva i živote toj deci, da ste gledali toliko suicida kao ja, jer nažalost mene zovu, deca i sam sam roditelj, i to me lično pogađa, onda bi shvatili zbog toga zašto toliki animozitet imam prema njima. Znači, jer sam gledao to. Pa vidim, a koliko dugo se bavite ovim poslom? Pa ne mnogo, 23-24 godine. Tako da, verujte mi, nagledao sam... Pa šalim se, nagledao sam se svega i svačega što se tiče toga, svega i svačega. Dobro, dajte jedan savjet roditeljima, ali da ne zastrane. Ne mogu sad da oduzimaju deci telefone. Nikako, pa to sam rekao, nikako. Neko će sigurno otići da se isteže na jogu. Dakle, šta je onda, kako da razlikuju? Kako znaju da su im deca u problemu? Kako to da prepoznaju? Ako primete da im se, da recimo, evo daću glup primet, da preko noći krene, da je promenio društvo, da je počeo da priča neke čudne stvari, zavisi, jer ne možemo mi klasifikovati sve to, jer sekte su od do, znači to je takav spektar, takav lepeza koji ne mogu da vam opišem. Ali recimo kod satanista primetit ćete napadno bledilo, žele da liče na vampira, kao iz onog Twilight iz filma, dajem primer, gotika neka. Naprimer, mnogo dece mi se žalilo, što ja mislim da bi mnogi pristali da dođu u emisije koje su slušajući onaj korejski pop. Znači, to je živo. Ja nisam verovao u to. Meni to bilo smešno kad sam čuo. Međutim, u nekoliko gradova u Srbiji smo odlazili gde su deca sebe rezali vene, isključivo slušajući to. Ako je meni, vama to jasno i meni je. Da li su to neke subliminarne poruke, ali činjenica da sam to gledao i mislim da bi mnogi u njih pristali da dođu da pričaju o tome. Dobro, a hajde, ako će to da pomogne, da ukažemo na taj problem. Bilo šta da primete čudno, neka pogledaju makar na internetu, neka se obrate lekaru ako vide nešto što može bude opasno. Ne znam, ali kažem vam, ne možemo ih više klasifikovati, jer toliko su promenili, mutirali. Toliko mutacije ima. Užas. Mnogo vam hvala na ovom vremenu. Nema na čemu.